nema nigde niko, majko. Vi ste večeras došli, šta je motiv? Motiv? Optimisti koji uvek. Da vidim narod koji je normalan. Da potvrdiš sebi da nisi nenormalan. Da nisam polupotan. Jer ja uvek mislim da sam nenormalna kad vidim ovu većinu, pa onda se obradim da ima neko da misli isto kao ja. Ste bili u Beogradu? Ma to vam posle. Ja, da. A gde, na kom će ti? Našem prostoru? A nisam. Juče nisam. Pita za juče. Goco, kako ti ocenjuješ večeras protest? Meni je divno, ja mislim da smo ušli u svetlu budućnost, nikad lepše nije bilo, vidi lepo. Ne, ne, i vi nikad lepše niste učinili. Da, ja nikad lepše nisam bila, stvarno. Mislim da sam došli izrašli. Ako neko nije primetio mene u svečanoj haljini. Mislim da mene, ja nisam stvarno. Vam je ovo protest? Ko zna koji? Ne, zato što neću, daj mlađe. Samo mlađe, samo mlađe. I ja smatram da je ovo meni gubitak, meni promašao. Sad sam vratno ništa što sam porao. Mislim, ali ta slika je mnogo lepa, Jovan. Znači, znaš o čemu se ne? Sve postoji da koli bi stavio mako ovdje. Onda... Vama bio danas predsednik, kako ste prošli? Evo, prošli smo organizacioni sastanci, Pokret slobodnih građana jača, širi odbore. Izgleda će morati da preuzme i proteste, jer ovo ne liči ni na što sada trenutno. Pa ćemo morati da porazmislimo i o toj situaciji. Bora, vi ste pozivali preko Facebooka na protest? Jesam i mislim da treba da dođemo bez obzira da li ima organizator ili ne. Sami da budemo organizatori ako ništa. Evo mi ovdje se skupili, svi smo mi organizatori. Jer nije prestao razlog za protest, ja mislim. Znači da ljudi koji su dolazili ovde, valjda tako misli i razloga više da ne dolaze. Jer ako izgubimo i to protest, onda je gotovo sve, onda zamire svaki politički život van Vučića. A kako komentarišete što budućnost nije dolazila u Kragujevac? Što nije dolazio? Budućnost nije dolazila u Kragujevac. A, pa dobro, obično je Kragujevac budućnost, ali ja mislim da prava budućnost tek će doći u Kragujevac. Thank you.
znam, ali ovo nije ovo. Да, да, да.